dakle, danas ja sam se rukao sa čovjekom za koga sam gledao, pa moram da kažem, ako u nekim mlađim danima, pa i njegovim i našim, pa i Darko. Darko je bio pionir. Darko Glaš, naravno, četvrtak je, pa vi znate da smo danas sa vama. U najboljem mogućem smislu te reči, vi ćete da pitate, da savjetujete, da kudite, da grdite, da hvalite, što da ne. A tu je gospodin, ja tu sam ovako dosta laik, ali gospodin Darko Glavaš koji će da vam objasni neke stvari koje se tiču grada Beograda i svega onoga što prati jedan velegrad u tom smislu i dobrih stvari, događanja, ali boga mi i onih problema koji se tu i tamo javljaju. Gospodin Mirko Nišović, dobar dan. To je gospodin koga sam već apostrofirao i nisam rekao ime i prezime, ali sada kažem, znači naš kajakaški olimpijac, čovjek koji je šampion olimpijski, dakle nije to tako lako, pričat ćemo o tome naravno šta znači olimpijada, šta znači neka druga takmičenja. Nećemo nikoga da to omalovažimo, ali olimpijada je ipak olimpijada. Nikog. I predsjednik Kajakaškog saveza Srbije. Kako ste? Može i bolje. Šta, kako za ovu kaficu, za ovom društvu može bolje? Može i gore. Definišite može bolje. Odlično se osjeća, odlično. Što kaže jedan moj prijatelj, na dobru priliku s dobrim ljudima, odlično. I dobro, da, dobro. Pa znate šta, ovako, uvek se prave određene pripreme. Evo, Darko Glavaš, naš prijatelj veliki, ovdje demonstrira upravo to kad dođe sa ovoliko papira. Pa nija baš nešto ne zaostaje mnogo, ali u svakom slučaju ta priprema meni govori da je to jedna bila divna, fantastična, uspješna karijera u jednom sportu koji, kakav je, ajde, kako se kod nas u ovom trenutku pozicionira kajak? Pa u ovom trenutku dosta dobro. U ovom trenutku dosta dobro. Kajak je Kajakaški savez, moji kajakaši i ljudi koji vode Kajakaški savez Srbije, znači kompletan upravni odbor na čelu sa mnom. Ja bi pomenuo jednu frazu ili floskulu, kako se to kaže, Časla Veljić, bivši i pokojni predsjednik Kajakaškog saveza Srbije, dugo govorio, i drugi ljudi su služili s time da sam ja prvi među jednakima. Tako se i ponašam. Nešto možete da vidjeti u savezu i kako čistim i usisavam i pomažem, slažem, nameštam, vozim čamce sa prikolicom, odnosno prikolicu s čamcima, kombi, i tako dalje. Dobro je, radimo svi sve skoro i imamo jedan novi mladi kadar koji je unazad, sad ćemo slagati 3 godine, nov je sekretar, imamo njegovu pomoćnicu, radi se o Milanu Kapelanu, radi se o Sanji Đaković, imamo, što ja kažem, dopisnog člana iz Novog Sada, Jovanu Stanojević sada, udato. Tako da imamo jednu dobru ekipu, za razliku od ranije, gdje sam imao samo jednog sekretara koji je bio onako pred penzijom, pa je to išlo malo, možda dosta komplikovano. Ali kad je nešto komplikovano i kad je teško, onda Uskaču prijatelji u pomoć. Pričamo o velikim manifestacijama, značaja za grad i za republiku. Polako ćemo doći. Ja predržam lagano. Inače, Kajakaški savez sada stoji jako dobro u prvoj kategoriji smo sporta i mi smo zadovoljni. Olimpijski sport. Tačno. Dobro, vi nemate probleme kao karatisti, oni mučenici sad će da imaju... Evo, primljeni su. Ma nisu. Nisu još. Tu je bio gospodin Jorgo. Ma nisu, nego samo da demonstracijalno za vreme ove olimpijade u Tokiju, a posle toga puj pike ništa ne važi. Interesantno, Japanci ne stoji za toga, nego guraju, bejzbol guraju. Ozbiljno vam priča čovjek. Doktor nauka i 9. dan u karate. Primljeni su sad na poslednjoj skupštini Olimpijskog komiteta Srbije, da smo dobili novog predsjednika, gospodina Maljkovića, primljeni su Olimpijski komitet Srbije. Dobro, ali kažem da imaju ogromne probleme i kajak nema u tom smislu, Bogu hvala, nema. Ali sad bih ja volao, ako mi, Darko, ili imamo neku još sugestijicu oko ovoga? Imamo jednu stvar što smo obećali našim gledalcima da ćemo reći, a to je kako je prošla nedelja. Da, ajde, pa ćemo onda da se vratimo malo istorijatu, kako se razvio kajak, odakle smo krenuli, dok smo došli. To je važno, pošto je i ovo bilo na neki način i uvodno takmičenje i za naše kajakaše. Znači, iako je to bilo svetsko prvenstvo u veslanju, Srbija može da se diči sa 2 medalje. Može. Jednim srebrom i jednom bronzom. Tako je. Što je odličan uspeh, posebno imajući u vidu i niz pehova koji su, da kažemo, vremenskih, koji su pratili prošlu nedelju, to jeste moralo se veslati po onom nevremenu, znači padalo je 12 litara na sat, je padalo baš u tom periodu kada su se dešavala kvalifikaciona takmičenja. Desili su se i talasi i nadi cigalni, pošto je jedan nezgodan vetar dunuo baš pred sam početak takmičenja, tako da je takmičenje bilo i pomereno za 12 sati. Da bi se popravilo to što je vetar uradio, ono kažu, nema talasa na jezerima, ima talasa. Digao se talas skoro metar visine, tako. Koji je oštetio startni most, to jest puklo je 6,
sidara koje su držala staze i staze su se blago opustile, tako da su predstavnici Veslačkog saveza celu noć sanirali sve to i Beograd se ponovo predstavio u najboljem svetlu. Iako je padala kiša, izuzetno su zadovoljne sve posade i najavile su da se sa radošću vraćaju sledeće godine kada bude evropsko prvenstvo kod nas u Veslačku. 2650485, vi to znate, to je telefon ako želite se uključiti u ovaj program. Naravno ste dobrodošli. Program se gleda globalno, to znate. BN televizija preuzima direktno Novi televizija iz Herceg Novog i naravno domaćini ovdje u naša... I naravno, ono što ne smemo da zaboravimo, naši gledalci iz inostranstva koji su nam ovdje dali niz dobrih savjeta, koji su otvorili neke vrlo interesantne teme, to jeste izvukli paralele kako se dešava u Austriji, kako se dešava na Novom Zelandu, kako se dešava u Nemačkoj i Americi. Što je sjajno. Što možemo da izvlačimo neke pouke. Tako da ovo je jedna dvosmerna ulica u svakom smislu. To smo malo pričali o tome. Ovi što veslaju nazad su pripremili put, trasirali put za vas što veslate u napred. I postoji ta taka i ta pošalica između veslača i kajakaša, tako? Pa da, ali ne, to je šala, to je samo šala, onako, ali smo stvarno dobri komšije, na kraju deli nas praktično zid i ne bi bilo lepo da nismo u dobrim odnosima, poštujemo mi njih, oni nas, ima uvek nekad nekih sitnih problemčića, ali to ne primimo mi, prave ova deca dole koja se takmiče. Ili tako, neko želi da se uključi, dobar dan, izvolite, halo. Halo, izvolite. Halo. Da, slušamo vas. Izvolite. Da li sam kod gospodina Pavlovića uključena? Lično, izvolite, draga gospođo. Hvala lepo, dobar dan. Molim fino. Pozdravljam vašu divnu emisiju koja nam je toliko potrebna i životno potrebna. Lepo vas molim, imam ovo pitanje za gospodina Glavaša. Izvolite. Pitajte, nisam u stanju ni govoriti. Molim vas, gospodina Glavaša, molim. Tu je. Pitajte, gledam u vas. Gledam vas, izvolite. Grejanje me hladi zimi i leti. Potpuno sam smrznuta. Ne mogu ni govoriti. Imam temperaturu. Pod svim upalama sam. Zimi i leti nenormalno hlađenje imam od grejanja. Molim vas lepo, molim gospodina Glavaša da spreči taj zločin i da isključi to hlađenje. Kažite mi samo, koja je adresa u pitanju, pošto nije baš takav slučaj bio ove godine? Takav slučaj nigde na svetu ne postoji. Ja vas lepo molim. Budite ljubazni, budite toliko čovjek kao što jeste veliki čovjek i velika osoba. Gospođo, samo nam recite adresu. Gdje je problem? Mogu ostaviti kod... Halo? Da, ostavite našoj režiji. Tako hvala je. Lepo, hvala lepo. Mada mi nije jasan ovaj fenomen. Nije mi jasan ovaj fenomen, posebno što smo ove godine počeli ranije grejnu sezonu i trajala je daleko duže nego ikada. Pritom svaki od ledenih dana, to su oni dani kada temperatura nije išla u plus, grelo se 24 sata. Svaki dan praznika se također grelo 24 sata. Praktično mi nismo imali ni jednu sezonu da su beogradske elektrane duže radile nego što je to bio slučaj ove godine. Tako da mi nije jasno, ali znači ukoliko je individualno neki problem, to ćemo da pomognemo našoj gospođi kao što smo uvijek i pomagali, jer tu i jesmo zbog naših gledalaca. Direktor beogradskih elektrana je bio kod nas ovdje. Bio je direktor beogradskih elektrana, bio je izvršni direktor, bio je direktor izgradnje. Bili su znači... i najavili su nešto ekskluzivno, ali ja znam da to još nije zaživjelo, da će sistem grejanja imati uskoro i sistem hlađenja daljinskog. Ali ja pretpostavljam to nije moguće u ovom trenutku. Ne, verovatno neki problem u samom individualnom domaćinstvu. Znači, evo vidjet ćemo, gospođa je ostavila telefon, pa da pomognemo, jer tu i jesmo zbog naših sugrađana. Volio bi sljedeći put da baš čujemo o čemu se radi. Apsolutno, jer i meni nije ovo bilo do kraja jasno. Naravno, ja moram da pomenem, grejna sezona je završena pre mjesec dana. Pa kako? Čak smo i posle tog perioda, tokom onog hladnog talasa koji je bio
u aprilu. Također uključili grejanje u jednom periodu, ali znači sada više mi polako idemo u letnje mjesece. Nažalost, ne može svaki dan da bude jednako toplo, ali već danas je 24 stepena, sutra se najavljuje 22 stepena. Nažalost, u subotu su ponovno najavili kišu sa blažim padom temperature na 19 stepeni. Ali to je sve tolerantno. Znači, kada je dnevni prosjek temperature iznad 12 stepeni, to su dani kada i nemamo grejanje. Mirko, moram da krenemo malo posle, zato što zanimljiva emisija. Znate šta dinamično? Zanimljivo, odlično. I znate šta, mi imamo jednu dobru osobinu. I opuštena nekako. Samo da vam mislim. Dakle, imamo divnu osobinu. Da, sve što ne završimo danas, završimo u sljedećem terminu. Dok ne završimo priču i dok ne apsolviramo jednu temu, mi se ne predajemo. Vidim da. Tako da imamo nekoliko nastavnika. Idući misli da... Vidite da smo smireni potpuno. Ako ne stignemo... Pazite, mi imamo ovdje gospodin Glavaš, moram vam pokažem ovako. Klepo sve na teze. Svi su ovdje aspekti napisani, uključeni. Koliko stignemo danas, stignemo. Koliko će nam gledalci to dozvoliti, vidjet ćemo. Ajte da čujemo vas. Izvolite, odakle zovete. Pozdrav studiju i pozdrav svima. A želim da samo pohvalim gospodina koji vodi kajakaše i veslače. To je najlepši sport koji je za omladinu i najlepši za razvoj mladih. Razvijaju se svi delovi tela i toliko mi je drago da Beograd ima toliko uslova za razvoj tog sporta, pogotovo jezero na Adi i Sava i tako dalje. A za gospodina Glavaša, u centru grada, na ulici, na uglu ulice Jelene Četković i Đorđa Vašingtona, ulazi se u broj 28 iz Jelene, iz Đorđa Vašingtona, postoji terasa to je najveća deponija u centru grada. To se vidi sa tog ugla ulice Jelene Četković i Đorđa Vaštona na prvom spratu, terasa koja je deponija najveća u centru grada. Pa, predlažite šta? I još jedan predlog gospodina Glavaša za gradonačelnika. Nemojte, molim vas. Čujte! Molim vas, ja... Pa što mi sad oduzeste... Mogućno da repliciram, da vam nešto kažem. Ja se osjećam ovdje kao prozvan i pozvan zato što sam ovako direktno domaćin ovog programa. Podržavam vas! Eto, ja... Znači, ono što ja mogu da kažem, naš gradonačelnik Siniša Mali je jedan izuzetan čovjek. Koji je ogromne stvari uradio i ogromne stvari radi za naš grad i tim koji okupi oko sebe je jedinstven. Znači, od samog gradskog menadžera, gradskog urbaniste, zamjenika gradonačelnika, pa do nas, rukovodilaca u sistemu. Znači, i stvarno mi je čast da mogu da pomognem u celom razvoju grada tokom trajanja ovog mandata. E sad, što se tiče ovog pitanja koje je naš građanin rekao, nadležnost na tim može da ima opštinska inspekcija i gradska inspekcija. Kako se ovo nalazi u privatnom stanu, jer je vrlo precizno rečeno, znači da je to privatni stan na prvom spratu, vidjet ćemo, to i jeste problem što neke stvari se ne vide sa ulice, obići inspekcija, jer ukoliko to i ometa pogled sa ulice, to jest gleda na javnu površinu, tada imamo svaku mogućnost da delujemo. Ukoliko, jer nažalost, naši sugrađani opet ne ponašaju se svi u gradu jednako i to je ono što smo uvijek pričali. I nažalost, jedan mali broj doprinosi tome da naš grad ne izgleda onako kako želimo da izgleda, a najveći broj naših sugrađana radi za korist i u korist grada. Tako da ukoliko ovo ometa javnu površinu, to jest ukoliko se vidi i ukoliko nešto viri sa te terase, jer nažalost ima i tih slučajeva medicinskih, imali smo više takvih slučajeva evo samo unazad nekoliko godina gdje smo čak iz jednog stana, naša čistoća je iznala negdje oko 500 kubika iz jednog stana nešto. Kako je to? 500 kubika smeća. Jednostavno, tu nije bilo ni jedan deo. Čak ne popunjen, jel? Čak je i WC bio popunjen, tako da se i vršenje nužde radilo na tim starim stvarima. Dobro. Dešava se. Gospodine Mirko Nišoviću, ja ću vama da dam ovaj papir. I da vi lepo ovo spakujete i da kažete, evo ja sam bio u emisiji da mi ništa nisu pitali, ali jesu, hteli su.
Evo. I ništa mi nisu pitali, ali imali su dobru nameru. Da. I da nas pohvalite. Neka. Lepo je meni ovde. Ovo kao da sam na ispitu. Da, možete da birate. Da. Ajde vi, ali ajde malo. Onda ćemo da napravimo malu pauzu. Pa ćemo da se posle vratimo ponovo vama. Izvolite, iskoristite priliku u 16 tercu. Halo. Dobar dan. Resnik, mute. Šta bi s ovim kontejnerom na Resničku jezeru? Godinu i po dana. Vi ste iz Resnika, da. Nisi ni bili nikako. I kad će da završite nešto u vezi Resničku jezera? Koga pitate? Pa gospodine Glavaš. Pošto smo običali da ćemo doći na Resničku jezeru, nismo bili na Resničkom jezeru. Boga mi jesmo, samo nismo išli u... Nismo snimali, da. Resničko jezero je jedan biser u Evropi. Izvinjam se, pre godinu i po dana ja sam pitao gospodina Glavaša da li može da se postavi neki kontejner. Ajde ovako se dogovorimo. Evo, sve smo shvatili. Ostavite vaš kontakt. Zato što ćemo gospodin Glavaš i ja, koliko u par dana sljedećih, da sednemo u kola, da ponesemo kameru, da vas nađemo i da zajedno obiđemo Resničko jezero. Može? Može. Ostavite broj telefona, hvala na uključenju. Gospodine Nišoviću, sad dajte mi 10 minuta, ovako vas molim. 10 minuta samo tražim od vas. I to za olimpijskog šampiona, za svjetskog šampiona, za evropskog šampiona. Ajmo onda na pravi način da krenemo u tu priču. Molim režiju, broj 1. Dakle, 84. godine dogodilo se u Los Angelesu olimpijada, kanu, dakle 1000 metara, srebrna medalja, ali ćemo da im vratimo milost drago. Kome vidjet ćete, ja mislim da su Rumuniji u pitanju, tako? Tako je u redu. Ajmo da pogledamo ovo. Uz vaš mali komentar, dakle, gledamo, ovo je ta čuvena olimpijada u Los Angelesu, 84. godina. Ovo je ono što je Darko pričao, da ima vetra i na jezerima. Mi smo veslali ujutru u 7 sati, posle 10 sati na jezeru Kasitas, koje upravo gledamo, gde smo Matija Ljubek i ja osvojili zlatnu i srebrnu medalju, su bili takvi talasi da su morala takmičenja da se pomeraju 7 sati ujutru. Posle 10 sati su bili takvi talasi da nije jednostavno mogla se vesla. Kanu i vidjeti sami da su otvoreni. I na predolimpijskom turniru smo bili također i potapali smo se. Znači, pola čamaca nije stiglo do cilja. To su ti Rumuni. Ivan Pacajkin, Toma Semjonov. Moram da kažem da Ivan Pacajkin, ovaj koji napred kleči, da je legenda rumunskog sporta i naravno rumunskog kanua. Krenu ste vi! Krenu smo, ovo je duplo duža staza na 1000 metara koja je bila dan kasnije. Pre toga moram da kažem da smo Matija Ljubek... Evo, to još uvijek prate oni Rumune koji su... Jeste, pa oni su vodili. Engleski komentator, tako da možete vi slobodno. Moram da kažem da je to bio drugi dan, da smo prethodnog dana osvojili olimpijsko zlato na duplo kraćoj stazi na 500 metara i onda smo se verovatno tu malo i opustili, hteli i ne hteli. Da, to smo mi. Tu je bilo malo manje kila i malo više kose. I malo više snage u mišićima. Tako to izgleda. Sad ne mogu da prepoznam svoje ručice. Tako da je to bio nekako kruna karijere. Vidjet ćete, dosta su vodili. Na 500 metara su, na pola staze su nam bežali dva čamca. Stigli smo ih možda na metar, metar i po. Jako blizu to bilo. Jako blizu, ali i oni su znali gde je cilj, tako da su uspjeli da izdrže. I da osvoje. Drago mi je da je taj čovjek se povukao, on se povukao posle tih olimpijskih igara, onaj prvi koji kleči u rumunskom kanuu i povukao se sa olimpijskim zlatom. Na neki način ima pravde, ima bo. Tražio se malo bolji snimak, nisam uspio da nađem. Dobro ovo izgleda. Pogledajte koliko su sad ispred nas. Vidjet ćete na ovu cilju. Ono je skraćena, naravno, ova reportažica, ali... I retko naći ove snimke. Da. Prvo što je tadašnji kvalitet TV prenosa bio daleko niži nego sada. Da. Znači nekih nezamislivih 640x480 piksela. Ali Darko, naša Ada je lepotica odnosu na ovo. Naša Ada je jedno od najlepših jezera na svetu, a definitivno među pet. Pogledajte gde su oni, gde smo bili. Evo, za ovoliko. Ovo su dobre vremena bila. Sad se vozi skoro toliko. Sad ćemo malo da... Ajmo odmah, sad dok nam gledalci daju šansu da nešto pogledamo. Odmah broj 2 da vidimo taj prvi dan kada smo ih odrali i kada smo uzeli zlato. Je li tako? Jeste. Može režija broj kec? Ne, pardon, šta sam rekao? Broj 2. Broj 2. Evo ga. E, ovo je ta prva trka. 500 metara duplo kraće. Jeste. I to je ono gdje je naš dvojac napravio... Pa najbolji jugoslovenski rezultat koji još uvek nije oboren, ako se ne varam. Ne. Ovo su snimci jedini do koje sam uspio da dođem,
ali dovoljno ilustrativno, evo vidimo kako to izgleda. Punom stanu. Tu su žrebom određeni da Rumuni budu voda 1, mi voda 2. Drugog dana su nastavili vodu 9. Odmakli su nas mnogo od Rumuna, koji su nam bili najveći konkurenti. To je bio 100% razlog. Inače, da smo bili malo bliže njima, ne bi oni mogli da nam pobegnu toliko. Opustili smo se, kažem, upravo na lovorikama zlatne medalje. Već ste videli sebe i sa drugom, jel? Da. Čak je i ovo praktično nije dobra priča da su, oni su i tu nešto malo vodili. Ali to je jugo čudan. Da, jeste, jugo je čudan. Evo, mi odavde sad polako ih stižemo i pretičemo, tako da je to bila jedna sigurna trka na kraju krajeva. Taktički se različito vestale, tako? Jeste. U ove dve trke, tako? Jeste, tu je drugačiji start, drugačiji finiš. Mi praktično 500 metara se na neki način da vestalo u dahu. Mirko Nišović i Matija Ljubek, tako. Da, evo ga sada glavni rano. Legende jugoslovenskog sporta. Direktno iz Los Angeles, sve šta ti je tehnologija. Lepša je ona slika. Malo mutna. Malo je mutna, ali lepša od ove sad. Imamo nekog sad... Manjili ste mi na 6,5 minuta, nije fair. Šanjic, izvolite. Halo. Dobar dan. Ovde je jedna građanka, kako bi rekla, iz Gandijeve. Ja vas zovem od prošle godine i evo sad jedva sam uspjela da vas dobijem. Pa kad je gospodin Glavaš kod vas gost, pokušavala sam, jer sam puno puta čula da se građani angažuju da sređuju svoju okolinu, što uvek se trudim i održavam ispred zgrade i sadim cveće i gajim sve, ali verujte, stepenice, ulaz glavni nam je u zgradu bukvalno razrušen. I to niko ništa ne pokušava. Ja sam nešto pokušavala, ali ja sa svoje 73 godine sam nemoćna. Ja koliko mogu... Kažite mi Gandijeva ulica, pošto odlično znam tu ulicu, samo mi kažite koji broj. Gandijeva ulica 63. To su kule. Nije kula, nego one sa pasarelom. Da, pa one stepenaste zgrade. Ispred imamo centra gde staje autobuska stanica. Pa nije zgrada u prvom redu ulice, nego iza nje takva ista. Jasne. I povezana mostićima. I ti mostići su u katastrofalnom stanju, mi stari ne smemo tuda ni da idemo, ali to nije toliko važno, nego je ulaz u zgradu. Užasno su stepenice razrušene i čak ona rampa, znate, koja je građena zajedno sa zgradom, široka, velika, od istih elemenata je kao i stepenice. I to je isto razrovano. Tako da čovjek može tu da se spotakne puno puta i da padne i tu idu i biciklima i sa kolicima, bebama i šta znam. Ali je stvarno pre svega ružno, neugledno, totalno zapušteno. Jasno, evo, sad ćete mi dozvoliti da odgovorim. Nažalost, neće vam se ceo odgovor svidjeti. Jer sa transformacijom vlasništva, to jest sa time da su vlasnici zgrada postali sami stanari, to je skupština stanara, kompletno investiciono održavanje i sve ovo što ste naveli pripada vama. Pa ja sam meni to dozvolite, ja sam vas... bilo, ali kako organizovati, ko može, ja dozvolit ćete mi samo da završim, pošto je to... Znam da je bilo prijave preko Beocom servisa za tako neke usluge. Ali zar nije moguće sad to sami da se organizujemo, to verujte godinama, nema ni kućnog savjeta, ni ti ko hoće. Ja isto sam pokušavala u komštiju. Dobro, ajde ovako da ne širimo puno priču. Shvatili smo poentu, sad dozvolite gospodinu Glavašu da vam pojasni. Ja sam i rekao, neće vam se svidjeti odgovor do kraja. To jeste onaj deo koji je i Skupština grada mnogo puta apelovala. Samo 30% zgrada na teritoriji grada Beograda ima oformljene skupštine i savete stanara. Zbog toga se ide i na promjenu zakona o stanovanju i promjenu podzakonskih akata, gde oni koji odgovaraju, a to ste vi, sami stanari, ste dužni da sprovedete te stvari u cilju toga da kod vas normalno mogu da dođu vaši gosti i da vi možete normalno da koristite vaše prostore. Jer sve što uživaju stanari zajedno, činjenica je da se na jednom broju zgrada izdaju fasade, da se izdaju lokali, da se izdaju raznorazne površine koje... Svi građani trebaju zajedno da uživaju, to jest svi vlasnici stanova, to jest svi suvlasnici zajedničkih prostora. Zbog toga se je dat predlog da se uvede i upravitelj u zgradama koji će da odgovara za to. Činjenica jeste da je nekoliko opština radilo zajednički sa stanarima, to jest na prostorima koje održavaju stanari, akcije
sa svojim građanima gdje je finansirano 30% od strane stanara, 70% od strane ili opštine ili grada ili nekog nadležnog preduzeća. Činjenica jeste da je i gradsko stambeno sprovelo akciju gdje na ravnim krovovima na konto određenih investicionih radova i sređivanju zgradi se dozvoljava određeni broj dodatnih stambenih jedinica u toj zgradi. I činjenica jeste da se traže mogućnosti da se još dodatno pomogne građanima, ali opet sa druge strane, to je ono što sam i rekao da vam se neće svidjeti, činjenica jeste da vi jeste odgovorni. Samo pitanje, a postoji mogućnost ta što ste malo pre naveli da građani učestvuju tih 30%, a kome da se obratimo? Vi se u startu obraćate vašoj nadležnoj opštini, da, koja u svom finansijskom planu sagledava da li nešto može da uradi ili ne može, ili ukoliko znači ste na održavanju kod grada Beograda, to jest kod gradskih preduzeća, infostana gradskog stambenog, a postoji mogućnost za podizanje određenog broja stambenih jedinica na ravnom krovu zgrade gdje također može da se uradi deo tih radova. Ali to je opet stvar koju mora da dogovori zajednički cela skupština stanara. To ste čuli i sad ja predlažem da malo se zatutnimo, da se malo, ja bar prevashodno malo ozbiljim, da bismo malo neke stvari objasnili i pojasnili. Za mnogo stvari koje se događaju u ovom gradu i u stanovima i u zgradama smo sami krivi i to smo pričali. I evo, jedno od naših druženja nikada nije bilo samo druženje, pijenje kafe, nego uvijek je to nekako, smo u nekoj akciji bili da zabeležimo, da pokažemo, da vi uzmete učešće u toj priči, ali da vam nešto i dokumentujemo. Ja molim broj 7. Minut i po traje taj prilog snimljen mobilnim telefonom, ali dovoljno ilustrativno da možete da komentarište i vi, ali boga mi i gospodin Glavaš, koji će nam sada reći o čemu se tačno ovdje radi. Vidite, to je naša slika i prilika. Ovo je centar grada. Je tako, gospodin Glavaš? Pa centar grada je jedno od ružnih mjesta do pre samo nedjelju dana. I sad ćemo vidjeti kako je došlo do popravke. Ali ja moram da podsjetim, ove prošle godine celo oprano i svi grafiti su prošle godine uklonjeni 3 puta. Moram da se zahvalim i društveno odgovornim kompanijama. Znači, ovdje nam se javio Unilever koji je pomogao da se u ovom podzemnom prolazu uklone svi grafiti i da se u sklopu njihove akcije, koja je također globalna, kao što je gradska akcija globalna, a to je ono Čisti Srbiju, oni su se javili i zajedno sa gradom Beogradom i sa gradskim komunalnim preduzećima ove godine smo krenuli prvu akciju u podzemnom prolazu kod Palate Albanije sa svim mogućim ulazima. Samo da kažem, ja se izvinjam za sekund, vidite koliko traje čišćenje jedne kockice. Jedne ove kockice, vidite kolika je, koliko pa, dugo traje. Otprilike ide minut i po čišćenja po kockici. A koliko ima hiljada? Onda mora da se suši 24 sata da bi se na nju naneo antigrafiti premaz. Tako ide cela procedura i čišćenja i zaštite. I onda smo opet napravili jednu zaštitu koja će trajati minimum 4 do 6 meseci, imajući vidu da taj antigrafiti premaz dozvoljava nekoliko pranja. Naravno, to ne znači da se sada treba otići i isprobati koliko je dobar taj antigrafiti premaz. To ne treba da znači da ćemo klubove da volimo na taj način što ćemo eto, pozvati svi da dođemo na mermernim pločama koje su izuzetno skupe. Evo, ovo je sad očišćeno. Ovo je kako izgleda kad je očišćeno. Znači, jedno mesto praktično horora ili adekvatno za snimanje horor filma prerasta u jedan čist i mirišljiv prostor. Naravno, još jednom moram da se zahvalim Unileveru, ali moram i da se zahvalim svim našim preduzećima, to je pre svega matičnim sekretarijatima koji stalno izdvajaju sredstva kako bismo zajednički ove aktivnosti sprovodili. Znači, od sekretarijata za saobraćaj, preko naše direkcije za puteve, sekretarijata za komunalne i stambene poslove i naravno onda preduzeća koje najviše rade u svemu ovome, a to je Beograd put, Gradska čistoća, Zelenilo Beograd, Beogradski vodovod i kanalizacija i naravno da ceo komunalni sistem. Još uvek je aktivno prijavljivanje za samu ovu akciju, što je i gospođa rekla, da očistimo zajedno. Znači, priključite nam se. Evo, juče se priključila Roma Company koja će donirati također nekoliko stotina litara zaštitnog premaza, antigrafiti premaza. Tako da svaku površinu koju očistimo, odmah posle toga naši komunalni radnici mogu da je zaštite antigrafiti i antivandal premazom. Ali opet, ponavljam, sve ovo što radite, s jedne strane prekršajno delo, ukoliko se to radi na saobraćajnim znacima i slično, onda i krivično delo, nemojte to da radite. Naš grad je lepši samo ako svi zajedno radimo za nje. Od koleginice Pavlović Mirjane mi stigla poruka, kaže, gospodin Nišović je kod mene da priča, očajno, ozbiljno je. I ja kažem da, ali ne o ovome o čemu ćemo mi danas da pričati. Da, vaš životni put.
O tome kako ste krenuli, gde ste, kako je to bilo, koje ste sve uspjehe postigli, to ćemo da prepustimo upravo klubu šampiona, koji se na taj način gleda i bavi vrhunskim sportom i sportistima. A ja ću sad da vas pitam nešto malo drugačije. U ovom trenutku i vi nam kažete i poručite roditeljima, odnosno o nekim nadležnim institucijama, koliko je važan sport za razvoj deteta? Koliko je veslanje, odnosno... Ma izuzetno, veslanje kajak. Kajak. Bilo koji sport na vodi. Znači, nema, prvo je zdrav sport. Na vodi si, znači imaš kontakt u duše i sa kišom, i sa vetrom, i sa suncem. Ovo što je malo pre Darko u uvodnom delu emisije pričao. Razumijem se, svi Mišići pomenuo je to jedan vaš slušalac malo pre. Drugo, nema tu nekih sudijskih odluka štetnih po vas. Imate, videli ste možda kako to ide, startni blok. Ima sitnih pakosti. Pa jedino, to da vas pomere ovamo, onamo. Znate kako, sitne pakosti možemo da pravimo mi, koji smo sada na mestu nekakvih rukovodilaca, ali s obzirom da sam ja bio to što su ta deca danas, toga nema ili ima minimum, taj minimum prođe ako ja nešto ne znam. Ne znam sve, naravno, ne mogu sve ni da pratim, ali gledamo da toga što manje ima. Drugo, debelo moramo sad dobro da razmišljamo kako vodimo saveze, klubove, saveze, bilo koga. Ajmo o tome. Zakon o sportu. Od koga imate podršku, od koga nemate podršku? Kako sarađujete sa Ministarstvom za sport? Sarađujemo jako dobro sarađujemo i sa Ministarstvom, i sa Olimpijskim komitetom. Tu je isto i grad Beograd koji finansira Kajakaški savez Beograda. Gradski sekretarijat za sport. Grad Beograd, tačno, to sam i mislio, gradski sekretarijat za sport. Sada je, do skoro je bio Slavko Gak, sada je Zoran Jovanović. I gospodin Kočević također. Saradnja je skroz korektna. Mi nemamo gotovo nikakvih problema. Apsolutno se uključuju ove akcije koje slede, velike, od značaja. To ćemo vjerojatno posle. Da. Pa ako stigne. Ali kažem vam, izuzetno, da, ako ne. Izuzetno smo, dobro je, pazite, nismo imali nikad ovakve uslove. Moram da kažem, Matija, Ljubek i ja, kad smo veslali i gledali ove trke, najdalje smo mogli nekad odemo do Poreča ili ne znam na Koponik, gde se možda neko od vaših gledalaca seća gde smo mi dizali tegove. U hotelu, u onome, kako se to zove, između soba, u hodniku hotela. Koridor. Da, i tu smo smetali čak malo ljudima, pa su bili neki biciklisti, naši prijatelji, pa su imali one valjke, pa su vozili bicikl u hodniku i to smo mi radili. Znači, moji takmičari najbolji idu u Tursku, išlo se i u Ameriku, išlo se gde god, su dobri uslovi u Grčku po 40-50 dana, po dva puta po tri nedelje u Tursku. Tako da imaju vrhunske uslove, idu tamo gde biraju uz dogovor, naravno, sa Ministarstvom omladine sporta i programom koji ide preko Olimpijskog komiteta Srbije. Mm-hmm. I nismo zadovoljni. Dobro. Imamo sredstva, imamo prikolice, imamo kombije, imamo prostorije. Najlepše na Balkanu, da ne kažem, ta Ciganlija je bogom dana. Jeste gospodin Časlav Veljić koji je postavio temelje. Postavio temelje nama, svima, i nama i veslačima, mm-hmm. i kajakašima i veslačima. Tako da smo prezadovoljni. Održavamo to koliko možemo i umemo, tako da trudimo se, stvarno je veliki i dobar prostor. Mnogi veslači, kažem, su završili fakultete u Americi i Stojić, i Višatski, ja ne znam još sve da nabrojim, ali su nekako dobili tu šansu koju su umeli da iskoriste, zato što je to tamo strašno tražen profil studenta, tako koji su sportisti, pa sad da su košarkaši, da su veslači. A šta je sa kajakašima? Pa sa kajakašima, nažalost, nema takvih koleđa da je interesantan kajak. Nema. Veslači, zato su se negde, oni, mislim da se još uvek tako zovu, akademski sport. Negde ih tako zovu, ja mislim, Bugari i ne znam da još. To je akademsko veslanje, akademsko grebanje. To je upravo to što pričate, da su oni, recimo, pa evo vidite da ne pričamo o Engleskoj, Oxford, Cambridge, te trke osmeraca. Tradicija je ogromna, ogromna tradicija, znači ti osmerci do tih osmeraca mora da dođeš od malih nogu, tako da ta deca posle odavde idu na koleđe, idu u Ameriku, idu bilo. Kajak nije na tom nivou, da kažem, akademskom, međutim moram da kažem da kajakaški sport ima konkretno i u Srbiji daleko veći broj klubova. Mi imamo preko 40-44 kluba. Moram da istaknem da smo mi i mi imamo kajak i na divljim vodama. Tu smo malo nekako... To je ono atraktivno. Jeste, onaj slalom i spust. Slalom je olimpijska disciplina, spust nije. Međutim, tu nikako nemamo sreće da se
pojavi, da se pojavi bar i malo nekakav rezultat, nama je jako, mislim, žao, a trudimo se, dajemo im uslova, kupujemo čance, kupujemo vesla, kupujemo prslike, kupujemo kacige, šaljemo ih na pripreme, putuju na razna takmičenja, ali tu nešto fali. Ono osnovno što fali, to je jedna određena staza da bi oni mogli da iskažu i da svoje talente i da treniraju. U staroj Jugoslaviji zato su i bili bolji skakaši jesti Slovenije i posebno iz Bosne i Hercegovine. Dobro, ali oni su imali taj deo Save koji mi nemamo. Kod nas je Sava mirna, izuzetno lepa, široka voda. Tamo je na izvoru opet Neretva koja je bila jedna od zahtevnijih voda stare Jugoslavije. Ali dobro, Mirko, sećam se i tih vremena, jer sportisti su se razmenjivali i ti si imao priliku isto da voziš kajak na divljim vodama, naravno ne kao takmičar, da, ali da probali smo. Skočio adrenalin. Ma ne, to je nešto što mora da se drugo iskustvo, drugi čamac. Čak maltene ja ih povezujem više sa skijanjem, jer oni tako idu jedan za drugim, to nema. Kod nas je, videli ste, devet čamaca i na par pa ovdje ideš pojedinačno sam, meriti se vreme, boriš se sam protiv svih. Nije lako, apsolutno nije lako. Imali smo jedan problem da su čak teli zbog velike cene izgradnje, ko nema prirodnu stazu za slalom, za divlje vode, ozbiljan trošak je pravljanje veštačke staze. Tako da smo imali jedno čak je bila počela neka priča da će maltene da se kajak slalom, da se maltene skloni sa olimpijskih igara, ali je ostao, što je jako dobro. I tako da smo masovniji. Ja to ne želim da ništa kažem loše na osnovu naših komšija, ali smo jeftiniji su nam čamci. Naše jednoset, pričamo sad o vrhunskim, 3.500 € je jednoset, 4.500 € je dvoset, 7.500 je četverac. Naš je najveći čamac sa najviše takmičara je četverac, kod veslanja je osmerac. Ja mislim da njihov skif, naš jednostav, kažem 3.5, kod njih je, ja mislim, 10 do 15, kako koji proizvođač, Empacher, Filipi, imaju oni isto tu skupljih jeftinijih čamaca. Eto, konkretno to. Ne znam koliko im koštaju dubl skulovi, dvojci i tako smerci, ali je to nešto mnogo skuplje. Daleko nam je lakše da te čamce lagirujemo i, znači, praktični smo da imamo nama i manja reka, može da služi kao izuzetan poligon za veslanje, odnosno voda koja nam treba, dok kod njih trebaju ti uslovi da budu malo bolji, malo veća širina. I s tim nas ima i više i masovniji smo malo. Ata Cingarija, kakvi su uslovi na Adi? Na Adi su uslovi odlični. Što se tiče, recimo, vrhunskih staza, mislim da na Adi Cingariji nisam siguran, možda uz neke dorade bi mogla da se održi, recimo da su olimpijske igre u Beogradu, mislim da bi mogao da bude kajak. Fali samo jedan deo koji odvaja takmičarski deo i onaj deo jezera koji ide, da takmičari mogu da idu na start. Jel sad se dešava da... A to se da uraditi, tako? Da se uraditi, moglo bi da se uradi. Čak to bude, da bude montažno-demontažno i onda bi moglo. Ada Cingale je odlična, ljudi vole da dolaze u Beograd, pogotovo kad je lepo vreme. Na nesreću naši veslači su imali jako loše vreme, ali stvarno loše. Baš loše. Naši kajakaši vole da dolaze, tu smo nekako u centru zbivanja, nismo daleko. Recimo, ove godine prvi svjetski kup u kajaku je u Portugaliji. Monte Morovelho, ne znam koliko će imati učesnika. Drugi je u Segedinu. Biće, pa ja mislim da ima, mislim da je, sad ću vas lagati, 57-8 zemalja je prijavljeno za sada. Znači, dolaze iz Japana, Kine, ne znam, Novog Zelanda, Australija. Znači, biće izuzetno masivno. Svi oni prelaze iz Segedina u Beograd. To je blizu, znači tu smo, u centru zbivanja, a Mađarska je kolevka kajaka i kanoa. Jeste. Tako da, to je to. Ako nešto dozvoli. Naravno. Evo, Mirko da jednu lepu, a ja ću dam jednu ne toliko lepu vest, to jest jednu najavu. A prvo ćemo sa tom najavom, koja nije toliko lepa, a to je da se u određenom delu godine neće moći koristiti Ada Cingalija za potrebe kupanja. A zašto, Mirko? Pa zato što je jun mjesec, ajde, jedan deo je u redu, ali drugi deo, odnosno, ja mislim da se Adi sezona otvara 15. juna, gotovo svake godine, ali nam je grad i, naravno, javno preduzeće izašlo u susret i pomerili su sezonu kupanja sa 15. na 26. ja mislim, zato što 20. tačno juna, da budemo precizni, od 22. do 25. juna je prvenstvo Evrope u kajaku i kanovu, ovdje na mirnim vodama u kajaku sprintu za junior i mlađe seniore. Biće jako velika gužva
jer to su praktično juniori i seniori, s tim što su mlađi seniori. Evrope. Tako da će tu biti hiljadu, ja pričam sada hiljadu takmičara. Koliko će biti trenera i pratećeg ovog osoblja, to ne znam tačno. A na početku, od 1. do 4. juna, imamo svetski kup u kajaku, gde sam rekao sad da će kompletna ekipa iz Segedina, koji je 200 km odavde, preći u Beograd. I tu imamo oko 750 prijavljenih za sada takmičara. A šta to znači za Beograd? To znači za Beograd mnogo i za Srbiju. To je kompletna afirmacija. Znate koliko smo hotela već rezervisali i popunili? Eto, samo to. Ljudi da izađu, da prošetaju, a imaće vremena, znači mnogo. Da upoznaju Srbiju, pazite, pogotovo svetski kup. E, sad ja moram tu da se dopunim, pošto zajednički realizujemo sve ovo, i znači i grad, i Republika, i savezi. Sedam dana će određeni broj sportista da bude u našoj zemlji. Sedam dana popunjenih hotelskih kapaciteta. Odmah posle toga dolaze mlađe kategorije. Sa mlađim kategorijama dolaze roditelji. Da, da. Popunjene su hoteli, hosteli, odmarališta. Ada Ciganlija, koja je tada najlepša. Znači, mi imamo biser koji retko ko ima. Tako je. I ja stvarno moram da istaknem koliko rukovodstvo Ada Ciganlije radi na dobrobit celog preduzeća, na dobrobit sporta, a onda posle toga rekreativaca, a na kraju, znači, ono što i jeste kruna cele sezone, to je naših sugrađana koji imaju jedno od najlepših jezera. Još uvek smo ponosni sa tim. Znači, plava zastavica, što znači izuzetno čista voda, izuzetni uslovi za bavljanje sportom, za rekreaciju i izuzetno bezbedan kompleks. Neće Beograđani i naši prijatelji sugrađani zameriti za tih sedam dana. Zato sam i rekao, mala jedna... Veliki interes. Mala napomena. E sad, dobro, ako ste bili dovoljno strpljivi, onda ste tu. Izvinite. Halo. Halo, dobar dan. O, svaka čast, izvolite. Zorica je ovde. Pa prvo moram sportistu. Kao bivši sportista obožavam sportiste. Naš Beograda posebno Adu, eto. A glava se posebno pozdravljam, znam, pouzdano znam da je jedan od najboljih operativaca grada Beograda. To je moje mišljenje prema onome kako pratim njegov rad, ali to je posebno. E sad za glavu se jedno pitanje. U stvari, jedan problem, ja ne mogu da verujem da neki komunalni problemi ne mogu se rešiti. Evo, na primjer, moja drugarica, ona i proveravala i sve, ja sam rekla kad bude Glavaš na televiziji, ja ću da mu postavim pitanje. Ajde. Radi se mislim, vrlo je lako po meni da se to uradi, ali ajde. Ulica Metohijska kod broja 49, to je Vračar, opština Vračar, pored zgrade, stambene zgrade, to su one nove zgrade, to je paralelna ulica sa Vojislava Ilića. Nalazi se džubrijera pored zgrade stambene, znači pomerena se zelene površine. I tu neko preko puta, tu je ona zgrada preko puta, bacaju otpad. To je gomila, evo ja odlazim i vidim, i ono je zvano strašno, ali nešto je sada to komunalni problem sa otpadom, nego pacovi. Taj prvi stan, čak su bili, tu su vršili deratizaciju u zgradi, samo ima i neke prostorije se drže neka hrana. U stanu je konstatovana. Drugarica je prijavila, ta moja drugarica je prijavila i komunalnoj inspekciji opštine. Zvala zelenilo im i je reklo, mi ne možemo da pomerimo tu džubrijeru. Pa to, ja ne mogu da verujem da se takav jedan problem ne može rešiti. Ili da se ukloni. Dođe komunalni inspektor, da rješenje, ne može da stoji, ne može. Ili da se pomeri na dalje od stambene zgrade, jer stanari prave problem. Oni izađu iz stambene zgrade, mrze da ode do kontejnera i bacaju. To ja imam i ovdje na Konjaniku isto problem. Evo, hvala vam veliko. Ja ću ovo ponovo da prijavim Beokomu. Ali, Glavaš, mislim da ovaj problem može brzo da se reši. Hvala vam veliko i prijatno. Hvala vam, Zorice. Evo, sada opet dolazimo i do jednog, ja kažem, ne kažemo mi uvek sve što želi da se svidi našim gledalcima, nego uvek im govorimo kako jeste. Baš smo prošlu i pretprošlu emisiju pričali o zloupotrebi sudova za odlaganje komunalnog otpada, za odlaganje otpada uopšte, o sudovima za smeće, koliko se zloupotrebljavaju na teritoriji grada Beograda. Svaka od džubrijera i svaki kontejner je postavljen u skladu sa dobijenim saglasnostima. Zbog toga je zelenilo reklo ne pomera se, to jest ne sklanja se dok se ne ukine saglasnost. Kad se ukine saglasnost, nažalost, onda se taj sud više tu ne može vratiti. A činjenica jeste da je tu odmah blizu i park, znam, ja sam par ulica odatle, i činjenica jeste da najveći broj sugrađana to koristi kako treba. Opet,
činjenica jeste da nekoliko samo sugrađana zloupotrebljava, to jest baca komunalni svoj otpad, kućni otpad u te sudove koji su za potrebe parka, za potrebe, znači ono da se baci kesica od grisina, od bombona ili čega već, da ne reklamiramo ništa, ali znači taj otpad koji imamo u džepovima, da ga ne bismo bacali po ulici, jer najgora stvar koja se posle toga desi je bacanje toga po ulici. Još ćemo jednom da apelujemo. Naravno, baš kad je bio ovde kod nas i Mića, direktor Čistoće, apelovali smo na naše sugrađane da ne pomeraju kontejnere, znači 1,2 kubika i 3 kubika, jer oni se nalaze tu gde treba da se nalaze i samim tim, ukoliko ih odvezu do neke druge zgrade, mi nismo u mogućnosti da adekvatno obavljamo celu komunalnu delatnost. Ja vam obećavam, još jednom ćemo pogledati ovo za Metohijsku 40 što ste preneli, a ovaj apel svim našim gledalcima uvek stoji. A sada Peđa iz Banja Luke. Izvolite, Peđa. Dobar dan, pozdrav sve trojici. Na gospodina Mirka nekoliko pitanja. Mirko, ako bi uporedili zagrebački Jarun i Adu uslovi za trening i za takmičenja, kakav je vaš stav? Onda dajte neki još redak o Mati i Ljubeku koji je onako nesretno ubijen, jer vi ste puno leba sportskog i reuma zaradili. I pod tri, da li vam je poznato, negde 70. i 80. rani, to su vaši vršnjaci, da je bio vrstani kajak i dajak klub ovde nedaleko od mene, tu je naravno i Vrbas, Hiroviti i dole je Sava. Čini mi se da su neki nekada bili i vaši drugovi. Eto, ta tri pitanja. I dobar ste vi, momak, malo ste dobili na težini, ali uredno, pravi frajer. Prvo za ovo momak. Ne, on to namerno, da bi ga uključivali. Ja se zahvaljujem na to momak. Ja sam i rekao kad sam ušao u studiju ovde kod Neše da me ima 20 kilograma više, malo više kila, malo manje kose. Pa evo, počet ću od prvog pitanja. Jarun, izuzetna staza namenski pravljena za kajak. To je ono, recimo, kad je poredim sa Adom Ciganlijom, Ada Ciganlija nije maltene pravljena namenski. Ona je tu na neki način pravljena, jeste kao Veštačko jezero, ali nije kao Jarun odvojena pa pravljena samo za kajak i veslanje. Već zato vole ljudi dolaze na Adu zbog dosta sadržaja. Dakle, ti znaš sve tamo šta postoji. Viš bolje nego ja, jer ja kako dolazim u savez, ja uđem, kako dolazim na Adu, ja uđem, onaj moj savez i tamo imam kompletan tretman, te malo posla, te druženja, te tamo i tako dalje. Jarun je izuzetna staza za takmičenje, ali isključivo oni tu probaju kombinuju nešto malo bude, leti neko kupanje, međutim, Jarun ima jedan ozbiljan problem, ima veći problem nego mi na Adi Ciganliji, a to je mi na Adi Ciganliji imamo travu koja nije dobra za kajak i za veslanje. I evo ona se sada, ja mislim da naši prijatelji na Adi to rade, čiste i šišaju tu travu, imaju one kosilice koje to rade, sklanjaju i to će se raditi sve do kraja juna dok su naše takmičenje, pa čak i između ova dva takmičenja. A Jarun ima problem sa lokvanjima. Znači, to je strašno i Jarun u zadnje vreme ne dobija organizaciju takmičenja, iako je sekretar Evropske kajakaške asocijacije, gospodin Branko Lovrić, upravo Hrvat i upravo iz Zagreba. Jednostavno, ne može da se bori sa tim lokvanjima koji smetaju. Jer vidite, jedan kajakaš trenira mnogo, 11 meseci, toliko godine, to ste negde čuli, i mnogo je kilometara, se po 5-6 hiljada kilometara prevesla godišnje. I dovoljno je da se u trci na špic čanca ili na krmu uhvati taj lokvanj. Vi onda vesate sa opterećenjem. Znači, vi vesate sa opterećenjem, ako su dva čamca slična, ovaj koji nema lokvanj na čamcu, zakačen, taj prolazi, taj pobeđuje. Tako da je to nešto što je ozbiljan problem za ozbiljan problem Jaruna. Nekako se borimo s tim na Adi. Postoje tu i neke dugoročne rješenja, ali to ćemo videti o tom potom. Jednog dana, ako bude Darko gradonačelnik, ako ne bude gradonačelnik, biće predsjednik Kajakaškog saveza. Šalim se malo, Darko. Ja se šalim, naravno, ide to svojim putem, to se zna ko će šta raditi, pretpostavljam. Drugo pitanje je bilo... Nešto u vezi Matije Ljubeka. Ne znam šta da kažem o Matije Ljubeku, sem o tome da su svi moji uspesi vezani za njega. Ja nisam želeo da se odvajam od Matije i da probam da vozim kanu jednoklek, da budem, koji mi je također dobro išao na tih 500 metara kad smo mi zajedno veslali. Za razliku od mojih sad nekih kajakaša koji su krenuli u jednosed i dvosed, pa odu na olimpijadu, pa ne uzmu medalju ni u jednosedu ni u dvosedu. Znači, pratio sam ga u stopu. On je bio kapetan
da ne kažem Bele Lađe, bio je kapetan našeg čamca. On je organizovao pripreme, sve. Meni je bilo mnogo lako da radim, mislim, lako da ga pratim. Daleko mi je teže bilo kad smo trenirali u dvokleku nego u jednokleku, jer u dvokleku me je razvlačio po ceo dan, znači trenirali smo nenormalno. On je zahvalan i za ove moje rezultate. I ja dan danas, kad se predstavljam nekim ljudima, Mirko Nišović i ljudi me gledaju, pa vidim da sad razmišljaju. Čekaj. Razmišljaju, Matija, Ljube, Brkovi, Kanu, Dvoklogle. A, da, sve nam jasno. Tako da, Matija Ljubek je vezan. Matija je Ljubek i moj venčani kum bio, tako da o Matiji sve najlepše, o njegovim sinovima s kojima se rađuje. Moj mlađi sin Nikica Ljubek se bavi kajakom, on je u Zagrebu i dosta sarađujemo. Odemo i kod njih na regatu. Kad ne odem ja, pošaljem naše takmičare iz Beograda odavde i odu na regatu. Matija Ljubek svake godine na Irunu se održava regata u čast Matijinu. Tako da, što se tiče Matije, ne znam šta bih rekao, Matija je bio jedan od retkih sportista koji je na olimpijskim igrama u Barceloni, kad je bilo već sve ono zakuvano, prilazio svim ljudima koje je poznavao, javio se uredno, da našim, da kažem, srpske ekipe, da neke delegacije, dok drugi sportisti to nešto nisu smeli. To su sišli sa podijuma košarkaši u svoje vreme. No dobro, tragično je nastradao i uskraćeno mi je da jedan taj lepši deo mog života se i nastavi posle s njim, posle sportskih karijera. Daleko bi sigurno napredao i više kajak i u Hrvatskoj i u Srbiji da je on tu, tako da. A iskoristimo ovo što ste rekli sad, napredovao kao jedan šlagvort za sljedeću priču, da je nekako uklopimo u neki 4 minute koliko nam je ostalo za ovo druženje. Planovi, dakle, kakvi su planovi do 2020. godine? Sad su nam planovi i sad zato da se ne naljutite, kad ste me pitali na početku kako, ja sam rekao može i bolje. Može bolje u ovom studiju s vama mi je izuzetno, pa sam tu možda pogrešio, ali može bolje u smislu zato što je sve prisutnija nervoza, bliži se 2 nedelje, mi imamo do takmičenja i onda nisam nekako baš najraspoloženiji, ali normalno, rešit ćemo mi to sve. Što pa, zašto? Pa ima dosta posla i mora to sve da se uradi. Međutim, kažem, najavio sam da imam jedan dobar tim koji to radi. Planovi su da se prvo urade, da ne kažem urade ova dva velika takmičenja koje imamo. Onda nas čeka 15. juna, polovinom juna, prvenstvo Evrope za senjore u Plovdivu, veoma blizu, na našoj, da kažem, poznata nam je staza. I onda krajem avgusta, prvenstvo sveta, također u kajaku u češkim Račicama. To je jedno 1050 km odavde. Tako da je to neka ono nešto što mene najviše kao predsjednika Saveza interesuje. I iduće godine imamo prvenstvo Evrope u Beogradu. Opet ćemo morati da molimo Darka da se uključi u tu priču. I normalno i grad i Republiku. Imamo za to sve dozvole, odnosno saglasnosti. Prvenstvo Evrope za seniore, klasično evropsko prvenstvo, nešto slično kao što je sad bilo u Novom Sadu u Revanju. To će biti u Beogradu u Nadi Ciganliji u kajaku. Pre toga me čeka izborna skupština. Ističe mi mandat iduće godine. Imate tremu? Pa nemam tremu, ali vidjet ćemo. I od toga zavisi kako ćemo, ali dobro, imamo tim koji radi, imamo ljude. To su otprilike slični ljudi. Može neko da se promeni. Evo, možda Darka iskoristimo ako ne bude teo da se angažuje ovako da bude predsjednik Saveza. Ja ću da radim za njegu, za njegovu pomoć, a on da bude prvi čovjek kajaka. Ja mislim da bi kajakašima bilo kad ga već čovjek predloži. Izvijem da vam to kažem. Više mi nekako ide Darko u gondoli. Ma vozit ćemo ga mi. Mi ćemo ga voziti i ovaj list onako da ga lavimo, da uživa. Ali ovako, romantičan gospodin. Ja mislim Darko možda pomogne telefonom. Ne mora puno da iste gondole. A nisam u gondoli. Ne, imaće on vozače. Ne, nisam mislio vozače. A dobro. Malo sad stigmatizujemo. Malo se šalimo, pa dobro. Pa moramo malo, Darko, takva nam je misija. Ajmo sad ovako, idemo, naš plan... Šta nas čeka? Čeka nas već sutra Beogradski Shopping Night. Tako je. Sljedeće nedelje, kompletne pripreme za naše kajakaše i kanuiste. Posle toga, Dani Beograda u Moskvi. Odmah posle dana Beograda u Moskvi kreću nam ove sportske aktivnosti. Sa završetkom tih aktivnosti tu će nam negdje biti ideči maraton koji smo pomerali malo zbog vremena. Uz sve to ide nam grčki vikend, ide nam predstavljanje Slovenije u Beogradu. Znači, Beograd je definitivno centar Evrope što se tiče samog sporta. Ada Ciganlija, najlepši prostor
Balkana. Pozivamo sve da dođu, da zajedno uživamo. A također nećemo zaboraviti ni Pariguz, to je Resničko jezero. Resničko jezero. Tako je, nemojte da mislite da sad u ovim planovima ćemo naći mjesto i za to. Gospodo, hvala puno. O našem divnom olimpijcu ćete imati priliku, kao što rekao smo gospodinu Mirku Nišoviću, da gledate u okviru serijala koji se sada upravo realizuje u subotu, je li tako? Ta epizoda zvana Mirko Nišović i kajak u okviru Kluba šampiona. A što se tiče nas koji nismo tih takvih šampioni, mi ćemo, već ćemo se nekako snaći, kako je gospodin govori. Tako. Hvala vama na ovom delu. Dakle, onda nam sada stiže ova priča o Srbocidu, o nekim malo, da tako kažemo, ozbiljnim tužnim temama, Archibaldu Rajsu i tako dalje. Sve ćete to gledati poslije 11 sati. Budite za to ovdje.